Ovo mi se nisu nadali. U Bijeloj kući veliki šef ponovo poslao pismo u nedeljni vođe Marina Popović, pročitala je svim zadrugarima. Dragi zadrugari, vreme je da se svi malo zabavimo i da gledalci poznaju vas u onome u čemu ste najbolji. Miki će biti zadužen da današnji zadatak bude što zabavniji. Sami odlučite kako ćete iskoristiti svojih 5 minuta. Miki će zvoncetom prekinuti svaku koja je po njemu dosadan, to jest da tih 5 minuta više nije zabavno, glasilo je pismo.